Dalila Dragović je juče prvi put nakon 10 meseci boravka u realitiju Zadruga otišla u Gornji Šepak i videla svog oca Husa Mujića, a pred odlazak progovorila i o dešavanjima u Pinkovom realitiju. Zbog čega je Dalilu toliko zanimalo gde su Dejanove stvari? To je vezano za realiti. Onog trenutka kada se vratio, ja znam da je bio sav iskrvavljen, a ugledala sam ga u nekim drugim stvarima. Naravno da sam ga pitala gde su mu stvari. On je meni rekao da nije bitno, zbog toga sam pitala. Tu se spominju razne gatke, vračke, šta je sa Narukvicom i zašto si je ljubila na superfinalu. Vlaška magija. Narukvicu sam poljubila, ovo sam dobila od Filipove i moje podrške. Nalazi se slovo F i kruna. To smo dobili 3-4 dana pred izlazak. Poljubila sam je znajući da je on u studiju, da me čeka. To mi je u tom trenutku bilo najbitnije, da vidim njega i da me ne zanima suprotna strana. Dejan koji je stajao naspram mene. A oni su napravili da sam ja to ljubila, mađijala. Dobro sam sebe omađijala, baš, zaključila je Dalila Dragović kroz osmeh.